Dobitnik ste prestižne nagrade za svoj rad i stvaralaštvo. Šta za vas ona predstavlja? Pa drago mi je, posle 14 knjiga, odnosno 9 romana, što sam baš za ovaj roman Elitna prostitutka, jer mislim da je to ovaj roman današnjeg vremena i zaista da ima jednu duboku poruku i zbog toga mi je specijalno drago što mislim da će bar jedna devojka da spasi svoj život kad pročita ovaj roman. Koje to kvalitete treba da ima najžena, po vašem mišljenju? Mislim da najžena treba da bude ostvarena lično svakako, da se pronašla negde i da se osjeća dobro u svojoj koži. Da negde ja sam se bavila mnogim stvarima, ali nekako bila sam advokat i agenciju nekretnine i voditelj sam i dalje autor emisije, šampanjac, ali nekako kad me neko pita šta ste upoznali, ja sam književnik. Tu sam se našla i to je nešto što sam ja. I to je zapravo put kojim treba da ide čovek, znači da se pronađe i da sledi taj put. Da se pronađe i da vidi sebe i svoj život na neki određen način. I da on bude zadovoljan, to je najbitnije.